Jovana ističe da nije od onih tradicionalnih žena koje će vreme provoditi u kuhinji. Jovana Jeremić iznenadila je pratioce na društvenoj mreži Instagram novom objavom, a sudeći po rečima koje je spisala, posredi je bračna rasprava. Popularna voditeljka se obratila suprugu Vojislavu Miloševiću, istakavši da ona nije tradicionalna domaćica. Nisam tvoja majka i kuhinja nije moj rejon, žao mi je, istaklo je poznato TV lice. Ne znam zašto mi to javno saopštavaš, brzo je odgovorio za emotikon koji puca smeha, voditeljkin suprug.